Povodom otvaranja nove fudbalske sezone u prostorijama fudbalskog kluba Radnički održana je konferencija za štampu, na kojoj je između ostalog predstavljena i nova ekipa, a bilo je reči i o planovima kluba za ovu sezonu. Povodom otvaranja nove fudbalske sezone želili smo da, u tu priliku smo i organizovali konferenciju za štampu u nedelju 19. avgusta sa početkom u 16:30. Zvanično počinjemo novu sezonu u Srpskoj ligi Grupa Beograd. Protivnik je PKB iz Padinske Skele. Kako su najavili u klubu, otvaranju nove sezone prisustvovaće i predsednik gradske opštine Obrenovac Miroslav Čučković. Poslednjih nekoliko meseci traje jedna obostrano korisna intenzivna saradnja sa gradskom opštinom Obrenovac. Nadamo se znači da ćemo svi zajedno u narednom periodu da ćemo biti jedan od naših najvernijih navijača, pošto je i sam jedan period proveo u ovom fudbalskom klubu. Na konferenciji za štampu fudbalskog kluba Radnički bilo je reči o formiranju nove mlade selekcije koja trenutno broji 29 igrača. Praktično od tih 29 imamo 23 igrača koji su iz Obrenovca i ono što je za nas jako važno i predstavlja zaista budućnost ovog kluba, to je da od tog broja 20 igrača imaju 20 i manje godina. I ja mogu kao neko ko rukovodi tim delom, mogu da budem prezadovoljan pre svega motivacijom, ambicijom i odnosom mladih momaka koji su iskazali u ovom proteklom periodu. Po rečima trenera, u sklopu pripremnog perioda odigrano je 11 prijateljskih utakmica u kojima su mladi fudbaleri pokazali svoj talenat. Mladost, ambicija i određeni potencijal tih igrača koji posjedujemo treba i mi ćemo svojski se truditi ka tome da napreduju iz dana u dan, iz kola u kolo i praktično za svakih mesec dana da podižemo naš kvalitet i budemo što bolji. Ono u što sam uveren da nam ne nedostaje motiva, volje i ambicije. Imamo apsolutni respekt prema svim sportskim protivnicima na terenu, ali takođe i neskrivenu ambiciju da u svaki duel uđemo sa najvišim pobjedničkim ambicijama. Na konferenciji za štampu je rečeno da će se fudbaleri kluba Radnički zalaganjima, kvalitetnim igrama na terenu kao i rezultatima potruditi da privuku što veći broj ljubitelja fudbala.